Дали сте и када усетили бол куджи време не лечи? Бол толико дубок да постане дел вас, тихи пратилац сваког вашег даха. Ово je pričao Stefanu, čoveku kođi je mislio da je sahranio svoju prošlost zajedno sa ženom kođu je voleo više od života. Ali, jedan sasvim običan dan u Beogradu, jedan pogled, jedan trenutak, pretio je da otvori rane za kođe je verovao da su zacelile. Pripremite se za emotivnu vrtešku bola, misterije i nade, jer neke ljubavi jednostavno odbijaju da umru čak i kada im se udrži u pelu. Stefan Petrović je imao sve. Kao sin jedinac jednog od najmoćnijih beogradskih tajkuna, odrastao je u vili na Dedinđu, okružen luksuzom i privilegijama. Njegov put je bio ucrtan, najbolje privatne škole, prestižni fakultet, direktorska pozicija u očevoj imperiji. Ali u tom svetu pozlačenih kaveza njegovo srce je pripadalo Ani Kovačević, devojci iz novobeogradskog bloka, čije je jedino bogatstvo bilo u pameti, talentu i osmehu kođi je mogao da usvetli i najtmurniji dan. Njihova ljubav je bila prkos svetovima. Stefan se zbog nje odrekao porodičnog bogatstva i oca kođi ga je se odrekao. Bili su srećni, gradili su svoj svet, dobili ćerkicu Sofiju. A onda, pre 5 godina, Ana je jednostavno nestala. Posle meseci agonidže, njena tašna je pronađena u Savi. Slučaj je zatvoren, a Ana proglašena mrtvom. Stefan je nastavio da živi, ali nikada zaista nije preživeo. Drugi žul. Vazduh u Beogradu bio je težak i sparan, lepio se za kožu kao tiha patnja. Stefan je izašao iz svoje klimatizovane kancelarije u centru grada, olabavio kravatu i odlučio da prošeta. Da tu mu je odzvanđao u glavi kao po smrtnu zvonu, godišnjica njihovog venčanja. 17 godina od kako su se upoznali, 12 od venčanja, 5 od njene smrti. Sečanđa su navirala u talasima, Ana u venčanici, bela kao prvi sneg, njen smeh kođi je ispunžavao crkvu obechanđe večnosti. Sada je večnost bila samo prazna reč. Prolazio je pored malih radnji i kafića, mehanički koračađući ka svom stanu na Vračaru. Ljudi su žurili oko njega, svako u svom filmu, nesvesni nevidljivog tereta kođi je nosio. Samo je želeo da stigne kući, zaključa vrata i pusti da ga tišina proguta do sljedećeg jutra, kada će ponovo staviti masku uspešnog poslovnog čoveka i samohranog oca. Ispred malog, lokalnog dragstora, gdje je panjekac vraćao pa neku sitnicu za čerku, primetio je priliku sklupčanu na prašnjavom betonu. Жена, бескучница, сидела я на степенищу, обгрливши рукама мршава колена. На себе je imala izbledelu letnju haljinu, nekada cvetnu, sada samo mrlju sivila. Stefan je usporio korak, spremajući se da izvadi neku novčanicu iz džepa, ali onda je zastao. Nešto u njenom držanju, u načinu na koji su joj tanki prsti stezali sopstvena ramena, bilo je bolno poznato. Pogled mu se prikovao za njene ruke. Dugi, elegantni prsti, isti oblik noktižu. Srce mu je preskočilo jedan od kucaj, pa nastavilo da lupa ubrzanim paničnim ritmom. Ne, nemoguće. To je samo umor, samo tuga koja se igra s njim na ovaj prokleti dan. Samo slučajnost. Ali noge su mu se ukočile, zalepljene za asfalt, nesposobne da se pokrenu. Prišao je korak bliže, pa još jedan. Osjećao je mešavinu ustajalog mirisa ulice i nečeg kiselkastog. Srce mu je bubnjalo u ušima, zaglušujući gradsku vrivu. Izvinite, promucao je, glasom kođi nije prepoznao kao svoj. Žena se nije pomerila. Kosa joj je bila zamršena, tamna, skrivala joj je lice. Da li vam treba pomoć? Pokušao je ponovo, glasnije. Tišina. Onda je, skupivši svu hrabrost kođu je imao, izgovorio ime koje 5 godina nije prešlo preko njegovih usana u prisustvu stranca. Ana, ime je visilo u teškom vazduhu između njih,
krhko i nestvarno. U tom trenutku činilo mu se da je ceo Beograd zanemeo, da su svi zvukovi utihnuli, čekajući odgovor koji bi mogao da slumi ili ponovo sastavi njegov univerzum. Žena je polako, veoma polako, podigla glavu. Sudar, to je bila jedina reč. Sudar svetova, sudar prošlosti i sadašnjosti, sudar nade i užasa. Gledale su ga njene oči, umorne, uplašene, izgubljene u nekom dalekom paklu, ali njene. Iste one oči budželešnika u kođe se zaljubio prvog dana u gimnazijskoj klupi. Lice Joy je bilo ispijeno s tamnim podučnjacima, ali crte su bile tu. Njen nos, njene usne, maljužiljak iznad obrve kođi je zaradila kao dete. Svet se zavrteo oko Stefana. Noge su mu klecnule. Naslonio se na zid prodavnice, boreći se za vazduh. Ana, ponovio je, ovog puta kao šapat, kao molitvu. Ovo je san, košmar, igrauma izazvana bolom godišnjice. Zatvorio je oči, snažno, nadajući se da će, kada ih otvori, prikazane stati. Ali kada ih je otvorio, ona je i dalje bila tu, gledajući ga s potpunim nerazumevanjem i strahom, stvarna i nemoguća. Njena reakcija ga je vratila u stvarnost. U njenim očima nije bilo ni trunke prepoznavanja, samo čisti životinski strah. Naglo se povukla, približajući se uz hladna vrata prodavnice. Ko ste vi? Prošaputala je glasom hrapavim od neupotrebe ili plača. Kako znate to ime? Stefan je zanemeo. Očekivao je šok, suze, bilo šta, ali ne ovo. Potpuno odsustvu. Ja sam Stefan, uspeo je da izusti. Tvoj muž. Na reč muž trgla se kao da ju je udarila struja. Užas joj je preplavio lice. Ne, vi niste moj muž. Ustavite me na miru. Pokušala je da ustane, da pobegne, ali noge su je izdale. Zovem se Julija, rekla je panično, više sebi nego njemu. Ja nisam Ana. Njen glas, jako promukao, nosio je onu istu melodiju koju je toliko dobro poznavao. Bio je u lavirintu bez izlaza. Obuzeo ga je očaj, morao je da joj dokaže, da dokaže sebi. Drhtavim rukama je izvadio telefon iz džepa. Prsti su mu bili nespretni, jedva je uspeo da otključe ekran. Pronašao je galeriju, srce mu se steglo dok je preletao preko slika Male Sofije, a onda je našao onu koju je tražio. Njihova venčana fotografija. On u elegantnom modelu, a na obojkovitoj venčanici oboje se smeju kameri, mladi, zaljubljeni, sa celim životom pred sobom. Prišao joj je polako, kao da prilazi uplašenoj srni. Pogledaj, rekao je nežno, pružajući Joy telefon. Ovo smo mi, na dan našeg venčanja. Ona je nevoljno spustila pogled na svetleći ekran, dugo je gledala. Njene oči su se širile u neverici dok je prelazila pogledom sa svog nasmežanog lika na fotografiji na njegovo lice, pa na trak. Ovo liči na mene, promucala je zbunđeno. Ali ja se ne sećam, ničega se ne sećam. Pođi sa mnom, rekao je, odlučnije nego što se osjećao. Molim te, bezbedna si, neću ti nauditi. Ona je uklevala, pogled joj je leteo sa njegovog lica na užurbanu ulicu, kao da traži put za bekstvo, ali nešto u njegovom glasu, možda učajnička iskrenost, nateralo ju je da zastane. Videla je da on nije pretnja, već čovek na ivici ponora. Bez reči, klimnula je glavom, pomogao joj je da ustane. Bila je lagana kao pero. Dok su hodali ka njegovom autu parkiranom iza ugla, osjećaođe pogledi prolaznika. On u skupom poslovnom odjelu i Ana u prljavoj haljđini, bosa. Izgledali su kao scena iz nekog bizarnog filma. Vožnja kroz večernju beogradsku gužvu bila je mučna. Čutali su. Ona je sedela na suvozačevom sedištu, sklupčana uz vrata, gledajući kroz prozor kao da prvi put vidi grad. Stefan je vozio automatski, dok mu se u glavi rožilo 1000 pitanja.
svako bolnije od prethodnog. Gdje je bila, šta joj se desilo i ko je do đavola Julija? Kada su ušli u njegov prostran, moderno uređen stan, dočekala ih je graža. Tata, stigao si, повикала je šestogodišnja Sofija i potrčala mu u zagrljaj. Iza nje iz dnevne sobe pojavili su se Anini roditelji, Milena i Jovan. Dolazili su svakog utorka da pričuvaju unuku, a onda su je ugledali. Ugledali su duha svoje ćerke kako stoji na pragu. Milenin vrisak bio je prigušen, pun bola i neverice. Jovan je prebledeo, hvatajući se za srce. Anice, прошапутала je Milena, dok su joj suze navirale na oči. Ćerko moja, živa si? Призор родителя, koje nije prepoznavala, samo je pojačao njen užas. Povukla se koraku nazad, tražeći zaštitu iza Stefana, човека koga je srela primanje od sad vremena. U tom haosu mala Sofija je stajala ukopana, gledajući zbunđenu prljavu, uplašenu ženu koju su svi zvali imenom njene pokojne mame. Ona se ne seća, rekao je Stefan tiho, pokušavajući da unese red u haos. Ima amneziđu, ne zna ko smo. Objasnio im je ukratko kako Đu je pronašao. Milena je jecala, Đuvan ga je gledao skamenđeno. Ana je stajala kao ukopana, poput divlje životinje uhvacene u zamku, očiju raširenih od straha, spremna da pobegne na prvi nagli pokret. Bila je stranac u sopstvenom životu, okružena licima kođa su je gledala s ljubavlju i bolom, emocijama koje za nju nisu imali nikakvo značenje. U jednom trenutku mala Sofija je oprezno prišla. Jesi li ti moja mama? Upitala je tihim, drhtavim glasićem. Tata kaže da je moja mama anđeo na nebu. A njeno lice se zgrčilo u bolnu grimasu. Nije odgovorila, samo je odmahnula glavom, kao da pokušava da utera nevidljive demone. Ovaj susret je bio previše za sve njih. Te prve noći stan je udisao na petoščhu. Stefan je ubedio Anine roditelje da odu kući, obechavši da će ih zvati. Pokazao je Ani kupatilu. Dugo je ostala unutra. Čuo je vodu kako teče i zamišljao kako spira sa sebe ne samo prljavštinu ulice, već i 5 godina pakla u kođem ništa nije znao. Ostavio joj je na vratima njen stari frutirski bademantil i čistu spavačicu, stvari koje nikada nije imao srca da baci. Kada je izašla, s mokrom kosom i u čistoj odeći, izgledala je još krhkije. Smestio Đu je u njihovu nekadašnju spavaču sobu. U krivetu kođem su sanđali budućnost. On je uzeo čebe i đastuk i otišao u dnevnu sobu. Legao je na kauč, ali san niđe dolazio. Gledao je u tamu, slušajući tihe zvukove stana. Svestan prisustva žene kođu je uplakivao, a kođa sada spava u sobi pored, kao potpuni stranac. Noć je bila duga, ispunđena duhovima prošlosti i zastrašujućom neizvesnošću budućnosti. Sledećeg jutra probudila ga je svetlost. Sofija je sedela na podu pored kauča i crtala. Kada je videla da je budan, pružila mu je crtež. Bila je to porodica, čovek, devojčica i žena sa krunom anđela. Ovo smo ti, ja i mama, rekla je ponosno. Srce mu se steglo. Kasnije tog jutra, dok je Ana tiho sedela za kuhinskim stolom i pila čaj, Sofija joj je oprezno prišla. Bez reči, spustila je drugi crtež ispred nje. Na ovom žena nije imala krila, već dugu, tamnu kosu, baš kao ona. Ovo si ti, prošaputala je. Ana je pogledala crtež, pa devojčicu. Prvi put od kako Đu je pronašao, na njenim usnama se pojavio nagoveštaju smeha. Bio je to slabašan, drhtav osmeh, ali postojao je. Pružila je ruku i nežno pomilovala Sofiju po kosi. Bio je to mali gest, ali za Stefana je bio kao zrak sunca posle duge, mračne oluje. Možda, samo možda, ispod ruševina sečandža, instinkt majke je još uvek bio živ. Stefan je razgovarao sa Jovanom i Milenom. Složili su se.
Ани je bila potrebna stručna pomoć. Novac nije bio problem. Preko svojih veza zakazao je pregled kod najboljeg neuropsihijatra u Beogradu u jednoj elitnoj privatnoj klinici. Kada je saopštio Ani, očekivao je otpor, ali ona je samo klimnula s nekom umornom rezignacijom. I ja želim da znam, rekla je tiho, želim da znam ko sam bila i šta mi se dogodilo. Ta rečenica izgovorena njenim glasom bila je i obećanje i pretnja. Obećanje da će se boriti i pretnja da bi istina, kakva god da je, mogla biti strašnija od zaborava. Spremali su se da odu. Dok je Ana oblačila neke stare farmerke i majicu koju joj je Stefan dao, pogledala se u ogledalu. Dugo je posmatrala svoj odraz, kao da pokušava da prepozna stranca kuđi je gleda. Stefan je stažao na vratima, osjećajući se kao voađer u životu kuđi je nekada bio i njegov. Privatna klinika na Vračaru udisala je sterilnim mirom, tihi hodnici, miris dezinfekcionih sredstava i ljubaznu, ali distancirano usoblje. Sve je bilo dizajnirano da umiri, ali u Stefanu je vrila panika. Sedeli su u čekaonici, ne govoreći ništa. Ana je gledala kroz prozor, dok je on prelistavao neki časopis, ne videvši ni slova ni slike. Konačno, vrata ordinacije su se otvorila. Pojavio se sredovečan, proset čovek u besprekornu belom mantilu. Doktor Ivanović. Uveo ih je unutra. Posle kratkog uvodnog razgovora ljubazno je zamolio Stefana da ih ostavi same. Biće njoj lakše da razgovara bez pritiska, objasnio je. Vaše prisustvo, iako dobronamerno, može da je blokira. Stefan je nevoljno pristao, izlazeći iz ordinacije s teškim usečhađem u stomaku. Vrata su se zatvorila za njim, ostavljajući ga samog sa svojim strahovima. Sat vremena kuđi je usledio bio je najduži u njegovom životu. Šetao je hodnikom gore dulje, kao zver u kavezu. Svaki put kada bi prošao pored vrata ordinacije, pokušavao je da čuje nešto, ali čula se samo nerazumljiva prigušena konverzacija. Zamišljao je šta se unutra dešava, da li Ana plače, da li vrišti, da li se seča, šta ako se seti nečega toliko užasnog da je to ponovo slumi. Seo je, pa ustao. Pogledao je na sat. Vreme je teklo sporo, kao met. Svaki minut je bio kao sat, svaka sekunda kao večnost. Osjećao se potpuno bespomoćno. Mogao je da vodi kompaniju, sklapa milionske poslove, ali u ovom hodniku, pred zatvorenim vratima iza kuđih se rešavala sudbina žene kuđu voli, bio je samo uplašen čovek, lišen svake kontrole. Kada su se vrata konačno otvorila, prvo je izašla Ana. Bila je bleda kao kreč, izgledala je potpuno iscrpljenu. Oči su joj bile crvene, ali nije plakala. Zateturala se i Stefan joj je odmah priskočio, pridržavajući je. Zatim je izašao doktor Ivanović. Izraz lica mu je bio uzbiljan, gotovo mračan. Bez reči, pružio je Stefanu mali USB stik. Gospodine Petroviću, pogledajte ovo na samo, rekao je tiho, ali ucečnu. Sve je snimljeno uz njen pristanak. Mislim da ovo nije samo medicinski slučaj. Mislim da je ovo za policiju. Stefanove ruke su se zaledile oko malog komada plastike. Reči doktora ođekivale su mu u glavi, nagoveštavajući užase kuđe nije mogao ni da zamisli. Poveo je Anu kući, dok mu je USB u džepu goreo kao žik, kao ključ vrata pakla koža se spremao da otvori. Te noći, kada je Ana zaspala, iscrpljena od emotivnog dana, a Sofija već bila u svom krevetu, Stefan je seo za laptop u radnoj sobi. Nasuo je sebi čašu rakije i jako retko pije. Ruke su mu drhtale dok je ubacivao USB. Kliknuo je na fajl. Na ekranu se pojavila slika doktorove ordinacije. Ana je sedela u fotelji, izgledala je sithušnu i izgubljenu. Počela je da priča. Glas joj je bio ravan, bez emocija, kao da čita izveštaj.
Първо, чега се сечам я да сам се пробудила у непознатoj соби. Глава ме е болела. Поред кревета е седел човек. Питал ме е дали га се сечам. Рекла сам не. Онда ме е питал ко сам я. Схватила сам да не знам. Стефан я задържал дах. Тай човек ми е рекал да е он мой муж. Да се зове Дима. И да сме у браку скоро 10 година. Слушал je dalje, dok mu se let širil venama. Ana je opisivala kako je živela u toj kući kao u zatvoru. Nisam mu verovala, nastavila je svojim bezizražajnim glasom. Nešto nije bilo u redu, nije znao mođu umiljenu boju, niti kođu muziku volim. Izmišljao je. Rekao je da sam doživela nesreću, da me je udario auto i da sam zato izgubila pamćenje. Описивала е како јој не е дозволјавал да излази. Не е имала телефон, ни приступ интернету. Сваког јутра би е заклучавал у стан и одлазил на посао. Врацхао би се увече. Говорио е да се плаши да ме поново не изгуби, да ме štiti. Али ја сам се усецхала као заробленик. Не е било ни едне наше заедничке слике, ни едног мог личног предмета. Rekao je da je sve uništio od tuge, misleći da ću umreti. Stefanova šaka se pretvorila u pesnicu, nokti su mu se zarivali u dlan. Doktor je upitao da li je pokušavao da bude intiman sa vama. Usledila je duga pauza. Stefan je osjetio mučninu. Da, konačno je rekla Ana, glasom koji se lomio. Govorio je da je to moja dužnost, da sam mu žena, ja, upirala sam se koliko sam mogla, ali na kražu nisam više imala snage. Samo bih zatvorila oči i čekala da prođe. Osjećala sam se prljavo. Mrzela sam ga. Mrzela sam i sebe. Stefan je skočio, ne mogavši više da sedi. Osjećao je nagon da vrišti, da razbije nešto. Uzeo je praznu čašu i svom snagom je bacio u zid. Staklo se rasprslo u 1000 komada, kao i posljednji ostaci njegove samokontrole. Na ekranu Ana je nastavila da priča nesvesna njegovog tihog unutrašnjeg sloma. Taj nevidljivi Dima je silovao njegovu ženu godinama. Beskođi osjećao bio je čist, beo i usijan. Vratio se do laptopa primoravši sebe da čuje kraj. Ana je upisivala kako je planirala bekstvo, kako se želila na nesanicu da bi joj nabavio tablete za spavanje, kako ih nije pila, već ih je krišom skupljala. Jedne večeri sipala sam mu 10 tableta u čaš. Kada je zaspao, pobegla sam. Uzela sam nešto malo novca koliko sam našla. Nisam smela da uzmem telefon, božela sam se da će me pratiti. Opisivala je dane lutanja po Beogradu. Kako je spavala po parkovima, kako je ostala bez novca. Htela sam da udem u policiju, ali sam se plašila. Ko bi mi verovao? Bez dokumenata, bez sečandža. Božela sam se da će ga nekako pronaći i vratiti me njemu. Na kražu doktor Žu je upitao. A ovaj čovek, Stefan, da li mu verujete? Opet pauza. Mislim da, rekla je tiho. Izgleda kao dobar čovek i ima divnu čerkicu. Stefan je zatvorio laptop. Ustao je i otišao do prozora. Gledao je u svetlo noćnog Beograda. Naći čutje kapilje. Prošaputao je u tamu. Kunem ti se Aninim životom, naći čuti. Naredni dani bili su nadrealni. Stefan je angažovao privatnog detektiva, ali bez ikakvog opisa osim prosečan muškarac i imena Dima. Istraga je tapkala u mestu. U međuvremenu trudio se da stvori privid normalnosti za Anu i Sofiju. Sofijin 6. rođendan se približavao. Organizovao je proslavu u igraonici sa animaturima i velikom tortom. Ana je učestvovala u pripremama tiho i povučeno. Birala je salvete i balone. Ponekad bi je uhvatio kako posmatra Sofiju dok se igra s izrazom čežnje i zbunđenosti na licu. Polako, led u konje je počeo da se tupi. Počela je da razgovara s njim,
da postavlja pitanje o njihovoj prošlosti. On joj je pričao, pažljivo birajući reči, izbegavajući sve što bi moglo da je uznemiri. Bilo je to kao da sastavlja mozaik života za nekoga koji je izgubio sve delove. Jedne večeri sedeli su u dnevnoj sobi. Sofija je spavala. Stefan je, na predlog psihologa, izvadio stari album sa slikama iz gimnazije. Možda ti nešto od ovoga probudi sečanđe, rekao je nežno. Prelistavali su stranice. Pokazivao joj je lica, govorio imena. Ovo je naša razredna. Ovo je moj najbolji drug Marku. Ana je gledala fotografije bez reakcije. Bila su to lica stranaca. Stefan je već gubio nadu, osjećajući se glupo. Možda je ovo bila greška. Prelistao je na sljedeću stranu. Bila je to slika sa maturske večeri. Celo odeljenje, nasmežano, u svečanoj odeći. Hteo je da ukrene stranicu, ali Anina ruka je naglo zgrabila njegovu, zaustavljajući ga. Prsti su joj bili ledeni. Stani, prošeputala je. Stefan se okrenuo ka njoj. Bila je bleda, očiju širom otvorenih, uprtih u jednu tačku na fotografiji. Disala je plitku, ubrzano. Šta je bilo, Ana? Upitao je zabrinuto. Nije odgovorila. Samo je podigla drhtavu ruku i pokazala prstom na jedno lice u grupi. Mladić sa plavom kosom i samozadovoljnim osmehom stažao je malo po strani. To je on, izgovorila je, glasom koji je bio jedva čujan, pun mržnje i straha. To je Dima. Stefan je spustio pogled na fotografiju. Srce mu je stalo. Gledao je pravo u nasmejano lice Uroša Markovića, njihovog školskog druga, momka kome je jednom slomio nos zbog Ane. Uroš, tatin sin, koji je mislio da može da ima sve što poželi. U tom trenutku Stefanu je sve postalo jasno. Slagalica se sastavila sa zaglušujućim treskom. Sečanđa su mu navirala kao bužica. Uruševa obsesija Anom u srednjoj školi, njegovo bahato ponašanje, a onda onaj bizarni susret u Maksiju, godinu dana nakon Aninog nestanka. Setio se kako je Uroš prebledeo kada ga je video, kako je ostavio puna kolica i pobegao kao oparen. Setio se i šta je bilo u kolicima. Pored namirnica bile su i ženske stvari. Neki specifičan šampon sa mirisom jasmina koji je Ana koristila, krema za ruke. Tada mu je to bilo čudno, ali je brzo zaboravio. Sada ta slika mu je gorela u mozgu. Živeo je u blizini, a nije imao pojma. Godinama je bio zatvoren u istom gradu, možda samo nekoliko kilometara dalje, dok je on umirao od tuge. Ustao je, rukama čvrsto stižući telefon. Bes mu je dao snagu i jasnoću kođu niđe usečao danima. Nije zvao policiju, ne još. Prvo je pozvao svog advokata, jednog od najboljih u zemlji. Zatim je ukrenuo broj inspektora Vukovića, starog učevog poznanika koji mu je dugovao uslugu. Mirnim ledenim glasom objasnio je situaciju. Dao mu je ime i prezime. Uroš Marković. Dao mu je sve detalje. Fotografija, svedočenje iz supermarketa, snimak iz ordinacije. Vuković je slušao bez reči. Kada je Stefan završio, inspektor je samo rekao, razumem, pobrinuću se za to, lično. Stefan je prekinuo vezu. Usetio je mračno zadovoljstvo. Točak pravde se pokrenuo. Za Uroša Markovića igra je bila gotova. Pogledao je Anu. Još uvek je gledala u fotografiju, drhteći. Prišao joj je i nežno zatvorio album. Gotovo je, Anjice, rekao je tiho. Našli smo ga, sada si bezbedna. Sljedećeg jutra, dok je Beograd još spavao, specijalna jedinica policije upala je u luksuzni stan na Vračaru. Uroš Marković nije pružao otpor. Pronašli su ga u krevetu, potpuno šokiranog. Vest je procurila u medije. Sin poznatog biznismena uhapšen zbog otmice. Veze njegovog oca ovog puta nisu mogli da pomognu. Dokazi su bili prežaki. Na saslušanju se slomio. Priznao je sve. Tog kobnog dana
Slučajno je video Anu na ulici. Pratio ju je. U jednom trenutku, na pješačkom prelazu, nije zakočio na vreme i lakše ju je udario autom. Udarili je glavom. U panici, ubacio ju je u auto i odvezao u privatnu kliniku na periferiji grada, gdje je potplatio doktora. Kada je saznao da ima amneziju, vidio je svoju šansu. Šansu da ustvari bolesnu fantaziju. Verovao je da će vremenom uspeti da je natera da ga zavoli. Suđenje je bilo medijski spektakl. Uroš je osuđen na maksimalnu kaznu. Pravda je bila zadovoljena, ali za Anu oporavak je tek počinjao. Sećanje joj se nije vratilo. Znala je činjenice svog života, ali ih nije useckala. Bila je poput glumice kojoj su dali ulogu, ali ne i motivaciju. Stefan je bio strpljiv. Svakog dana iznova ju je usvajao. Pokazivao joj je njihova umiljena mesta, puštao joj muziku koju je voljela, kuvao joj jela u kođima je uživala. Sofijin rođendan su proslavili tiho, u krugu porodice. Ana se smejala dok je Sofija duvala svećice i u tom smehu Stefan je na trenutak vidio svoju staru Anu. Bio je to dug put, ali nije odustajao. Voleo je ženu koja je sedjela pored njega i voleo je duha žene koju je nekada bila. Nadao se da će se jednog dana te dve žene ponovo spojiti u jednu. Prošlo je nekoliko meseci. Jesen je obojila Beograd zlatnim bojama. Jedne nedelje otišli su na Kalemegdan. Sofija je trčala ispred njih, jureći golubove. Ana i Stefan su hodali polako, držeći se za ruke. Bilo je prijatno, skoro normalno. Ana je bila opuštenija, smežila se češće. Počela je da se seća sitnica, ukusa umiljenog sladoleda, teksta neke pesme. Bili su to samo mrvice, ali za Stefana su bile dragocene. Sedeli su na klupi, gledajući ušće Save u Dunav. Lepo je ovde, rekla je Ana. Osjećam se mirno. Stefan ju je zagrlio. Uvek si voljela ovo mesto, rekao je. Ovde sam te prvi put poljubio. Ona ga je pogledala pokušavajući da pronađe tu sliku u praznini svog uma, ali bezuspešno. Ipak, usmehnula se i naslonila glavu na njegovo rame. Dok su se vrčhali ka izlazu iz parka, iznenada su naleteli na nekoga. Stefan se ukočio. Ispred njih su stajali njegovi roditelji, Vuk i Anđelija. Nije ih vidio godinama, osim na televiziji. Izgledali su stariđe, ali i dalje impozantno i hladno. Nastala je neprijatna tišina. Stefane, progovorio je njegov otac, glasom koji je bio formalan kao i uvek. Anđelija, sine, dodala je majka s nekom čudnom mešavinom njelagode i radoznalosti u glasu. Pogled joj je preleteo preko Stefana, zadržao se na Ani, a onda se spustio na Sofiju koja se skrila iza Stefanovih nogu. Čuli smo da se Ana vratila, nastavila je. Mislili smo, možda bi bio red da upoznamo našu unuku. Reči su visile u vazduhu teške i licemerne. Stefan se spremao da odgovori, da im kaže da je kasno, da su svoju šansu prokockali pre mnogo godina. Ali pre nego što je uspeo da progovori, uglasila se Ana. Glas joj je bio miran, ali uštar kao staklo. Unuka, rekla je, gledajući pravo u Anđeliju. Zanimljivo. Zar se sada sećate da je imate? Poslednji put kada smo se videli na onom užasnom ručku, rekli ste da dete od prostakuše kao što sam je nikada neće biti deo vaše porodice. Stefan se skamenio. Zurio je u Anu, ne verujući svojim ušima. Nikada joj nije ispričao detalje tog ručka. Nije bilo načina da to zna. Ona je pogledala u njega, a onda nazad u njegove šokirane roditelje. Šta je bilo? Upitala je sa blagim ironičnim osmehom. Izgledate kao da ste videli duha. Ti se sećaš? Prošeptao je Stefan. Srce mu je lupalo kao ludu. Ana ga je pogledala, a izraz lica joj se potpuno promenio. Ledena maska je nestala, a u očima joj se pojavio onaj stari, dobro poznati sjaj.
Сечам се, rekla je, a suze su počele da joj klize niz lice. Andreja, sečam se svega, sečam se našeg venčanja, 2. jula, sečam se Софиjinog rođenđa, sečam se svega. Niže morala da kaže ništa više. Stefan je nije ni pustio, podigao ju je u naručje, vrteći je u krug, dok se ona smejala kroz suze. Ljudi su ih gledali, ali njega nije bilo briga. Njegov svet, kođi je 5 godina bio siv i polomljen, odjednom je ponovo dobio buje. Vrtila mu se. Njegova Ana, njegova ljubav, njegov život. Konačno, posle duge, mračne noći, svanulo je jutru. I tako, na mestu ispunženom duhovima prošlosti, Stefan i Ana su pronašli svoju budućnost. Sečandža su se vratila, donoseći sa sobom i bol i radost, ali što je najvažnije, donela su ih nazad jedno drugom. Njihov put neće biti lak, ožiljci će zauvek ostati, ali ljubav koja je preživela pakao, dovoljno je jaka da izgradi raž. Hvala vam što ste bili uz Stefana i Anu na ovom neverovatnom putovanju. Njihova priča je dokaz da čak i kada sve izgleda izgubljeno, nada i ljubav mogu pronaći put. Ako vas je ova priča dirnula, pokažite nam to lajkom, zapratite naš kanal za još ovakvih priča i obavezno ostavite komentar. Želimo da čujemo vaše mišljenje. Šta mislite, da li biste vi mogli da oprostite i počnete iznova posle takve traume?